Sponzor emisije Dunav osiguranje. U 259. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete proizvodnju hleba, bureka i testenina u mestu Raščići kraj Ivanjice. Pogrešno sušenje testenina i poteškoće izazvane poskupljenjem sirovina tema su rubrike Imamo problem. O pripremi brašna, testeninama, bureku i vrstama hleba saznaćete u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi bit će reči o kvalitetu kao imperativu, a tu je i obavezan savet. Ostanite uz Agro TV, jer mi uvek imamo rešenje. Većina nas, kada je hrana u pitanju, razlikuju četiri ukusa. Slatko, kiselo, gorko i slano. A jeste li znali da postoji još jedan i da se taj peti ukus zove umami? Da bi ga osetili, ne treba ići sve do dalekog Japana. Dovoljno je skoknuti i do naše Ivanjice. 5 kilometara od centra Ivanjice na nadmorskoj visini od 700 metara, opervaženo voćnjacima, pašnjacima i listopadnim šumama, smešten je zaseok Raščići, a u njemu junaci naše današnje TV studije, Marina i Dejan Ocokoljić. Njihova firma zove se Umami Testenine, a u posao su, kako neretko biva, ušli sasvim slučajno. Suprug je imao 10-godišnje iskustvo u radu sa testom i to je njegov poznanik prijatelj znao i ponudio mu je mašinu za izradu rezanaca. To je bila mašina za proizvodnju kora, jer kao proizvod posle proizvodnje kora ostaje višak testa pa se prave rezanci. I on je nama dao neku recepturu i predložio nam kao ideju da mi to radimo kao dodatan posao. I mi smo to prihvatili. Kupili smo to, dao nam je neku recepturu, meni se to nije dopalo jer je bila mala količina jaja. Ja sam dala predlog da ipak radimo domaće rezance, da ne bude po toj recepturi. I tako smo počeli, pošto ta mašina nije odgovarala koju smo kupili za sečenje. Odlučili smo da tu mašinu ostavimo po strani, samo da zadržimo sušaru i kupili smo ručnu, običnu malu mašinu za sečenje testenine. Ambalaža je naravno bila skupa, ja sam htjela kutiju dizajniranu, ali nisam odustajala od te zamisli i sav novac koji smo mi tada imali kao neku ušteđevinu uložili smo u tu početnu ambalažu. Pokazalo se tada da je to bilo ispravno. Da je ta prva u stvari početna ambalaža nekako napravila cijelu priču i na nju se naslonilo sve posle što smo dalje gradili. Rođenje prvog hleba prati zanimljiva priča. Marina je pohađala program izbalansirane ishrane i treninga gde je bilo potrebno izvršiti zamenu hleba. Ona je već kod kuće pravila hleb po sobstvenom receptu i... I ja sam pitala u tom klubu da li ja mogu da koristim taj hleb koji pravim. Oni su me pitali od kojih sam sastojaka pravila hleb. Ja sam rekla da je to hleb od pelte, helje, raži, sa semenkama, da je bez aditiva, da su brašna organska. I oni su krenuli, tražili su da probaju i da vide taj hleb. Ja sam im odnela. I na tom programu je bilo nas 20-ak možda žena i one su se vidjele i krenule su da poručuju kod mene hleb. I ja sam počela hleb da pečem u šporetu na drva prvo. Tako da je to krenulo iz kuće, sasvim spontano i totalno neplanirano. Kada sam ja vidjela da je potražnja sve veća i da se ljudima dopada i da ima interesovanja, onda smo odlučili da u drugom delu kuće preuredimo jedan veći prostor i da ga opremimo za proizvodnju hleba i da krenemo sa njegovom daljom distribucijom i saradnjom sa trgovinama. Tako da smo onda odradili ambalažu i taj hleb je i danas na tržištu i omiljen je. I ponosna sam na taj svoj prvi proizvod jer mislim da je jedinstven, drugačiji, nema aditiva, nema dodataka, zamešen rukom. U današnje vreme naći dobar burek složen je i naporan zadatak. A pri njegovom rešavanju valja imati i dosta sreće.
nije drugačije ni sa ostalom pekarskom ponudom, od kora koje ne pucaju do zlatno-žutih rezanaca. O hlebu i da je ne govorimo, vekne mala i vazdušaste, a problemi veliki. Proizvodnja pekarskih proizvoda krije svoje probleme, a kada govorimo o testaninama, tu se najveća poteškoća krije pri njihovom sušenju. Vremenom smo naučili i sušenje testenine, koliko kako treba da se suši, na kojoj temperaturi, mnogo smo testenina bacili, jer one jako su zahtevne za sušenje, ako je previsoka temperatura, one se izlome skroz u sitne onako parčiće. Ako se ne osuše dobro, vrlo lako se ubuđaju u kesi kada se upakuju, tako da je sušenje u suštini kod testenine, svako može da napravi domaću testeninu, ali je sušenje najteže i to je ono što daje u suštini kvalitet testenini da se ona kasnije ne slepljuje i ne raspada tokom kuvanja. Bitno je kako se osuši, na koji način i to je ono što nam je bilo najteže. Posebno je tu sušaru koju smo mi dobili u tom kompletu kada smo kupili, tu je mogao da stane tipa 200-300 kutija testenina, a mi smo mogli da uradimo 30 kutija testenina. I prosto nije bilo izvodljivo da mi stavimo samo toliko da se suši, a pritom je moralo se suši 15-16 sati, da se obilazi na nekoj niskoj temperaturi i to nekako uopšte nije bilo izvodljivo. Tako da smo mi odustali i krenuli smo da sušimo prirodno, 3 dana na sobnoj temperaturi, radimo po 30 kutija. Izbjegavamo da radimo testenine kada je napolju kiša, kada je vlaga, jer koliko god da je to zatvoreno i da unutra, uđe ta vlaga, uvuče se i ako 3-4 dana tokom sušenja je napolju velika vlažnost, teško je osušiti testeninu. Znači, bitno je da nije ni previše toplo, da nije neka sad 40 stepeni da se ona naglo osuši, a da nije sad ni premala temperatura, da ona nema dovoljno da dobije tu neku lepu pokoricu da uhvati, nego prosto da neka sredina bude idealna. Drugi problem vezan je za neizbežna poskupljenja sirovina. Kako ga rešiti i prilagoditi cenu proizvoda, a da ne izazovete nezadovoljstvo mušterija. A što se tiče cena, skoka cena u sirovinama, mi smo imali taj slučaj, recimo beli nanin hleb domaći koji smo krenuli da radimo prije par godina. Kad smo počeli, bilo je to brašno 30 dinara pa 40, u jednom momentu je došlo 70 dinara i preko. I tada su krenuli razni mlinovi da nas zovu, da nam nude neka druga brašna, lošije kvaliteta. Ja nisam želela da odustanem, znala sam da će to morati u jednom momentu da prođe i da će morati da se reguliše. Malo smo korigovali cene, ali sa obzirom da je brašno skočilo duplo, mi smo to uradili minimalno koliko je bilo neophodno i koliko smo morali. I uspeli smo da opstanemo uprkos tom skoku cena i nadoknadili smo to količinom koja se vremenom povećala, jer ljudi su prepoznali da mi držimo kvalitet, da vodimo računa o tome što radimo i vremenom taj kvalitet je se pokazao kao isplativost i doneo nam je i rezultate. Znači, iako smo imali veće troškove, mi smo opet napredovali i više smo zaradili zato što se prosto nismo plašili troškova, nismo se plašili ulaganja. Znali smo da moramo da imamo dobru sirovinu, da bi imali dobar proizvod i nikad nisam sumnjala u svoj proizvod da će naći svoj put ako je pravi i onakav kakav treba da bude. Naša domaćica ističe da je neophodno shvatiti gubitke kao sastavni deo posla. Bez takvog stava nema uspeha. Ne možemo da očekujemo da samo dobijemo i da samo imamo i da nam samo dolazi i da samo zarađujemo. Ljudi se plaše gubitaka, gubici su sastavni deo i života i posla. To je jedan točak koji se okreće, nekad smo gore, nekad smo dole, vrti se u krug. Znači, recimo, desi se dan u proizvodnji, pokvari se peć, stane auto. I to se obično dešava kad u jednom danu ili kad imamo najveću neku porudžbinu, kad treba da ispoštujemo, recimo, kad je slava neka, kad treba da ispoštujemo. Obično se tada desi da imamo neki problem, da imamo pekić, to se desi da imamo par problema zaredom. Nekako uvek govorim sebi, ok, proći će, sve će se to rešiti, ali zato će neki drugi dan biti super. Znači, uvek posle, što kažu, posle tuge dođe seća, posle kiše dođe sunce, to je apsolutno sigurno. Tako da ne treba čovjek nikada da klone duhom, samo treba uvek da razmišljaš, doći će bolje, bit će bolje, da se strpi 2-3 dana i uvek se reši sve.
Samovredan rad donosi dobar plod, ali vremenske nepogode često dođu kao nezvan gost. Zaštiti poljoprivredna dobra u slučaju oluje. Obezbedi vinograde od udara groma. Budi odgovoran domaćin i obezbedi imanje u slučaju grada. Za svaki slučaj, osiguranje poljoprivrede. Dunav osiguranje. Hleb napravljen od drevnih vrsta ječma, jedna je od najranije prerađenih namirnica u istoriji. Za naše današnje domaćine od Sokoljića iz Ivanjice, hleb je odavno prestao biti taj bez kojeg života nema, već proizvod sa dodatnom vrednošću, maštovit, isplativ i zdrav. U pekarskom zanatu sve kreće od sirovine, u ovom slučaju brašna. Naša domaćica Marina od Sokoljić kaže da ona je njen muž Dejan od samog početka insistiraju na vrhunskom kvalitetu brašna. Testenine smo počeli da radimo prvo klasično belo brašno, onda smo krenuli da izlažemo na sajmovima, da se pojavljujemo i ljudi su krenuli da se raspituju imate li speltu, imate li heldu i baš na tom sajmu ja sam i upoznala jednog od najvećih proizvođača brašna u Srbiji i to je bila jedna velika sreća i danas dalje sarađujem sa njim i sirovina je najbitnija u procesu proizvodnje, jer ako nemate kvalitetnu sirovinu, koliko god da imate želju da napravite dobar proizvod, nemoguće je. Tako da smo onda uvrstili, sljedeći naš proizvod je bila organska spelta, taljatele i taljatele od helde. To su brašna sa Zlatara i sertifikovana su. Mi poznajemo proizvođača lično od koga uzimamo brašno i sirovinu i to je mnogo značajno. Znamo gdje je ta biljka gajena, kako, na koji način. Uvek dobijamo sveže sirovine jer mi smo mala proizvodnja, ne lagerujemo velike količine. Uvek je ta žitarica sveže samlevena i to je ono što je nama jako važno da znamo. Prosto put te sirovine od njive do našeg krajnjeg proizvoda. Brašno, kao brašno se drugačije ponaša u zavisnosti koji proizvod želimo da dobijemo. Znači nije isto, ja isto brašno koristim i za beskvasni monohleb i za hleb sa kvasem, ali moram drugačije da ga tretiram, drugačije da zamesim. To znači da moram drugačiju temperaturu vode da koristim, da moram drugačije vrijeme nadolaženja da imam, da moram da pečem taj hleb na drugačijoj temperaturi, jer jednu vrstu hleba ako ubacim na previše zagrijanu rernu, on će se ispeći na tom nivou na kom je tada nadošao, neće više nadoći, ostaće nizak. Za hleb sa kvasem je potrebno da bude toplija voda da bi kvasac radio, a za beskvasni hleb sa hladnijom vodom radim. I beskvasni hleb ubacujem da se peče u nižu temperaturu da bi narastao i postepeno povećavam temperaturu. A za hleb sa kvasem mora da bude dobro ugrijana rerna da bi on odmah krenuo da se peče. Za sada Marina i Dejan sve rade sami. Zato je potrebno da oni funkcionišu usaglašeno i da podela posla bude adekvatna. Ne bi mi mogli ništa da napravimo da nismo tako složni i da nismo velika podrška jedno drugome i da ne verujemo jedno drugome. On nikad nije sumnjao u neki moj predlog i nikada me nije sputavao u nekoj mojoj zamisli, iako je možda bila i suluda i pogrešna, uvijek me je pustio da probam. I s druge strane nekako nalazimo balans. Ja uvek hoću sve odmah, hoću odmah novu peć, ja bi više rizikovala, više bi se zadužila. Onda me on polako tu smiruje, ajde polako ćemo, prvo ćemo neku polovnu stariju, pa ajde ta starija će da zaradi novu. Nekako je on malo razum koje me spušta na zemlju. Prosto je to potrebno. Nije dobro u poslu ni da se srlja, ni da se juri. Moramo biti malo i strpljivi ako mislimo da nešto održimo. I bolje je da to bude sporo, ali da bude sigurno. Tako da je to dobro što on tako radi. A sa druge strane, nekako ja više guram napred, manje se plašim, manje brinem i manje razmišljam i onda jedno drugo tu neko gura, neko stišava situaciju i ne bi mogao drugačije ni da se opstane da se radi. Ujutru krećemo od 4:30-5 da radimo. Radimo zajedno neka 2 sata dok ne napravimo prvu količinu hleba koja je dovoljna za razlaz. Onda suprug ide u razlaz, ja ostajem u proizvodnji dalje sama da pečem hleb.
kad završimo taj deo belog hleba, onda suprug radi burek ili radimo testenine, zavisi od potrebe što je potrebno. Uveče ja pečem ovaj crne mešane integralne hlebove bez belog brašna i oni moraju uveče da se peku da bi se dobro ohladili, da bi ujutru sve zajedno pakovali i da bi sve išlo u trgovine. Tako da svako radi ono što mu najbolje ide i ono što najbolje ume. On isto ume da ispeče crni hleb, ali nije taj hleb isti kao moj. Iako je potpuno ista receptura. Ja isto umem da napravim testenine, ali one nisu nikada to kvaliteta kao kada ih on napravi. Prvo zato što je on prosto i snažniji i jači, ima više snage da to testo zamesi kako treba, to se radi ručno. Onda smo to nekako podelili. On zamesi testo, provuče to trake kroz mašinu, onda ostavi meni, ja preuzmem, njemu je dosadniji taj deo oko sečenja i nema baš taj osjećaj kad je suva testenina, meni to više leži. Onda ja preuzmem, nastavim da sečem i završim taj posao do kraja. Ne znam, kad je burek u pitanju, onda ja pripremim smesu, on radi, razvlači kore, pravi burek. Tako da stvarno u svaki posao smo uključeni podjednako i zajedno, dopunjavamo se i mislim to je sigurno i zbog toga smo i uspjeli, mogu da kažem. Naša domaćica nas je već upoznala sa hlebom prvencem, ali od Cokoljići mogu da se pohvale sa 7 vrsta hleba. Među njima izdvajaju se hleb sa dodatkom voća i beshvasni ili hrono hleb. Ja sam stavila tu otprilike orahe, smokve, šljive, kajsije, urme i taj hleb sam ispekla i on je odmah uspeo, bio je odličan i pogodilo se da je to bilo nešto oko materica i ja sam htjela da iznenadim i da obradujem sve svoje dotadašnje konzumente i poslala sam ih po par pačića eto, da se zaslade, da probaju, da vide o čemu se radi. Stvarno mi nije palo na pamet da će taj hleb da uđe u prodaju i da dođe na tržište i da će da postane tako tražen i omiljen. I već sljedeći dan su sve te žene koje su kupile hleb krenule da poručuju. Ja nisam imala ni recepturu, nisam znala ni što treba da radim. Ja sam ga samo onako prilike zamesila. Super je i za ono serviranje na daske, u suhomesnate proizvode i može čak i u slana neka jela, za doručak. Nose ga ljudi na put umjesto grickalice za užinu. Beshvasni hleb je malo, ili hrono, on je malo drugačije strukture u odnosu na ovaj sa kvasem. Ja radim i jedan i drugi isto, brašno stavljam sve isto. Ovaj beshvasni je tvrđi, sabijeniji, on ne može tako da nadođe. Mešani hleb od raži, spelte, heljde i integralnog brašna, obavijan semenkama, dobitnik je zlatne medalje na Novosadskom sajmu pre 3 godine. A taj uspeh ponovili su na istom mestu i 2022. za hleb sa voćem. Ne tako davno Dejan je prihvatio i izazov zvani burek. Moj ujak je otvorio pekaru i krenuo da radi, ali prosto nije stigao da pravi burek i tražio je nekoga ko će da radi uslužno za njega. A mi smo imali višak slobodnog vremena, nismo imali dovoljnu količinu hleba, imali smo prostora i onda je suprug rekao zašto mi ne bi počeli to da radimo i onda je pozvao majstore da dođu da rade kod nas u našoj proizvodnji i on je učio od njih. Možda mjesec dana, dva su radili majstori i on je pomagao prvo njima, pripremao im, bio tu uz njih i odlučio je da krene sam da radi. Onda je počeo 5 tepsija, mislim majstori dođu, odrede 40 tepsija odjednom za par sati. On nije žurio, hteo je da nauči i krenuo je 5 tepsija, 10 tepsija, 20 tepsija, tako da vremenom je naučio. Čak posle 6 mjeseci smo išli na takmičenje za pekarijadu. Ćerke i ja smo ga prijavile, nije ni znao. Mislila sam da neće hteti ni da ide jer tek što je počeo da radi. Međutim, bio je oduševljen jer je se takmičio sa ljudima koji 30 godina i više rade burek i to je bio jedan veliki test za njega da prosto vidi šta je naučio i koliko je naučio i shvatio je da on to može i da samo treba da nastavi da radi. Sir nabavljamo lokalno od domaćica, to je sve u krugu od 2-3 km od naše kuće. To su žene koje imaju 50-60 godina, koje godinama proizvode domaći ovaj sir, tako da to nama apsolutno znači jer je drugačije. Što se tiče mesa, isto imamo sreću da suprug ima braću koji su mesari i koji rade na veliko, tako da nam je i to isto sigurno i provereno, provereni su dobavljači. Sir mora da bude mlad, da nije prezreo i da bude masan. To
to je nevažno. A kod mesa da bude sveže, da bude taze, da nema nikakvih dodataka, da nema boja, mirisa, aditiva, soje ili šta već znam, da bude čisto meso kvalitetno. Marina kaže da do novih ideja i recepata uglavnom dolazi kroz igru. Kroz tu igru probala sam mnogo različitih i brašna i dodataka. Imala sam recimo zahteve, deca moraju da jedu orašaste plodove zbog zdravlja, neće da jedu, pa me onda majke pozovu, zamole me da li mogu da stavim orašaste plodove u hleb, pa sam onda ja pomešam badem, lešnik, orahe i stavim u hleb i deca tako jedu. Tako da sam dosta imala tako nekih varijanti i to je upravo naša velika prednost i u tome i jeste naša čar, što mi uvek možemo da se prilagodimo različitim zahtevima i malim količinama i potrebama konzumenata i uvek im stojimo na raspolaganju. Posebno sam srećna kada su deca u pitanju i kada se oni obraduju i kada oni jedu naš hleb. Imanje porodice od Cokoljić u zaseoku Raščić i kraj Ivanjice je mesto gde Marina i Dejan od Cokoljić prave vrhunske testenine, hlebove, burek, pogače, slavske kolače, proje ili šta god mušterije naruče. Od samog početka shvatili su da istrajavanje na vrhunskom kvalitetu proizvoda mora biti zaštitni znak njihove firme koja nosi ime zvaničnog svetskog petog ukusa – umami. Nama je bitno da mi pravi proizvod ponudimo ljudima i da mi znamo šta oni jedu. I da oni znaju šta oni jedu. Jer oni to prepoznaju, oni to znaju. Oni kad kupe hleb, hleb koji nije od pravih žitarica, koji ima u sebi belo brašno, on je drugačije strukture. Znači, naš hleb kada stisnete, on će se prelomiti. Nije vazdušast kao beli hleb, pa da diše i da se vrati u prvobitan položaj. To je, po tome ćete prepoznati da hleb u sebi nema belog brašna, nego da su prava vlakna, prave žitarice po njegovoj debeloj korici, po boji. Takođe, ako stavite moje parče hleba u čašu sa vodom, neće se obojiti voda, jer nema boje u sebi. Znači, ta tamna boja hleba potiče od žitarice, od mekinja koje se nalaze u njemu. Na kraju, naravno, evo i zlata vrednog saveta onima koji nameravaju da se upuste u pekarske vode. Prvo, otkloniti strah. Drugo, imati veru u to što radite. Morate verovati da nešto možete. Znači, nemojte sumnjati u sebe i u svoje sposobnosti. A drugo, treće, morate raditi, morate mnogo raditi. Znači, nije dovoljno da sad imamo neku viziju, ja to hoću, nije dovoljno da verujemo, nije dovoljno ni da imamo financije, ništa, ako nismo posvećeni, ako ne radimo na tome. Četvrto, mnogo je bitno da stalno učimo, da stalno se usavršavamo, da se uvek nešto dešava, da ne stojimo u mestu. Ako mi stojimo u mestu, stoji i naš brend. Nema napretka u poslu, nema pomaka. Onda jako je važno da budemo fleksibilni, da budemo otvoreni, da budemo otvoreni za nove saradnje, za nove proizvode i da ne ograničavamo sebe ni u kakvom smislu. Da se uvek prilagođavamo svakoj situaciji, da probamo da nađemo rešenje. Ali uvek se pojavi rešenje. Prosto, meni se pokazalo u praksi, kad god nisam imala ni neko znanje, nisam znala kako ću, našao se put, zato što sam htjela da probam i kad nešto hoćeš ti tražiš način. Cijel taj naš put jeste bio spor, ali uspeli smo samo zato što nismo odustali, zato što smo uvek tražili rešenje, znali smo da mora da postoji. Kada se spomene Ivanjica, a govori o poljoprivredi, prvo se pomisli na krompir i maline. Sva je prilika da će da se pročuje i po ručno pravljenim testeninama, od pšeničnog, speltinog i heljinog brašna. Dovoljno da nas obuzme poseban, prijatan ukus. Umami, što bi rekli Japanci. Sponzor emisije Dunav Osiguranje.